Danas, tokom dana smo pričali, poštovani gledaoci, da, evo mogu ja da nastavim. Dakle, više puta smo danas tokom dana pričali o Beoviziji 2018. godine, ko će nas to predstavljati na Euroviziji, prestižnom takmičenju. Mi navijamo, nećemo da budemo subjektivni ovoga puta, ali ćemo da predstavimo jedne od učesnika Beovizije 2018. godine. Nova deca, Balkanika, grupa koja je poznata ne samo kod nas, nego širom našeg regiona, ali i sveta, nastupali su na skoro svim kontinentima i mislim da su oni pravi predstavnici koji će napraviti spoj onoga što mi zaista jesmo, naše tradicije, ali i modernog zvuka. Nešto više o samoj pesmi i kako će se predstaviti na ovom prestižnom takmičenju, prvo Beovizije, onda nadamo se i Euroviziji. Reći će nam Sanja Ilić, dobar dan i dobrodošli. I naravno Tatjana Karajanov, dobar dan i vama i dobrodošli kod nas u studio. I prvi put u ovom spoju, je li tako? Prvi put ste zajedno u Grand magazinu na Grand televiziji, pa ćemo i reći kojim povodom. Povod nam je tu, Beovizija nam je tu, je li tako? Nova deca. Meni se prvo dopada i naziv, zato što nekako govori o tome da nas očekuje nešto novo, nešto drugačije. E sada, Sanja, koliko je bilo teško za ovaj festival odabrati pravu pesmu koja će nas, nadamo se, predstaviti u Evropi na pravi način? Mi smo imali dobru pesmu, po našem mišljenju, i onda smo rešili da idemo na festival. Mogli smo to da uradimo i pre 5-6 godina ili ne znam kada, ali nekako mi se činilo da je ovo trenutak i svi u grupi smo rešili hoćemo. E, onda je došla na red pesma, radili smo zajedno. Tanja inače dugo godina se bavi muzikom, sad ja da je hvalim, talentovana je, ima smisla, nema smisla, ali meni je mnogo pomogla u samom početku za ideju kakva pesma da se napravi, ne samo muzički, nego čak i što se tiče kompletne ideje, šta su to nova deca. Eto, ja mislim da je mnogo bolje, mislim da Tanja lepše može da objasni šta su nova deca, jer sam naslov je tako običan, ništa ne znači, ali kada se lepo objasni ono što svi znaju u nekom svetu, a polako dolazi to kod nas, to će biti u stvari šta. Tanja, izvolite. Tanja, izvolite. Kako je sad ovo najavljeno. Ali dobro, radi se ukratko samo o tome da pesma govori o novoj, inteligentnoj deci koja dolaze na svet. Negde je bila ideja da se da ta poruka, da ljubav između ljudi naravno donosi nešto što se danas nekako drugačije shvata. Ali ja bih rekla još malo i o samoj muzici. Mislim da smo isto tako tražili možda neku melodiju koja je onako, hajde ja, istražujući o zvuku i frekvencijama i melodijama koje prijaju ljudskoj psihi, nekako sam tražila, pa smo došli do neke bar melodijice u tom refrenu. Zajedno sa tom idejom oko ljubavi, oko nove dece, mislim da onako volela bi da se to razume i shvati koliko u stvari poruke ima u toj pesmi, da to nije pesma radi pesme, nego ta pesma stvarno nosi jednu jako lepu i nežnu priču. Je li to vaša prva zajednička saradnja? Pa, kako bih rekao, ovako za javnost, jeste. Radili smo kod kuće razne varijante. Nešto za vašu arhivu. Pa nešto smo radili, ja sam radio muziku za Air Srbiju, pa smo radili jednu dopunjenu varijantu koja će možda jednog dana i da ugleda svet i da se posluša u avionima. I jedino što sam još hteo samo da dodam, a to je da Beovizija kao takmičenje za Balkaniku je vrlo bitno zbog toga što želimo da pokažemo, sreo sam pre neki dan mog prijatelja Jagoša Markovića, čuvenog režisera, koji je čuo pesmu i posle toga mi se javio telefonom i rekao, čoveče, pa vi ste spojili staro i novo, što je toliko teško i što je praktično nekako, na neki način, veoma nespojivo. Ali, kaže, to se desilo i to je onaj kvalitet koji se prepozna i koji verovatno svi čuje. Evo, gledam, na YouTube-u je ta pesma koju je objavio RTS na svom sajtu, ubedljivo, onako, najgledanija. Što? Možda ne mora ni da znači. Nekada i ne valja to kad je neko favorit, zato što... Kada su prevelike očekivanja? Pa da, zato što nekako moje iskustvo od ranije je da kad je neko favorit, onda krenu svi da ga polako konkurencija. Ali dobro, mislim da je ove godine u tom smislu bolje organizacije, da je publika ovo tražila.
i da će on izabrati svog predstavnika. Ali i žiri je tu, i publika. Ali ipak ima i publike. 50% žiri, 50% publika. Ja sam znao ko su članovi žirija. Ne, neće se, ja mislim, ni znati do posljednjeg dana što je dobro. Samo da bude neki, kako bih rekao, članovi žirija koji će razmišljati ne samo o srpskoj priči, nego i priči koja će biti dobra i za Srbiju i za Evropu. Jer mi moramo da mislimo na dva koloseka, pa sad, kao što sam ja spajao staro i novo, da spojimo Srbiju i svet. I svet, tako. To je možda i teško, ali mislim da je to ta pesma. Ima tu još jedan moment, onako, psihološki, i to se dešava u svetu, to je primećeno kada su takmičenje u pitanju. Ljudi nekako gledaju, ovaj će sigurno da pobedi, ajde da glasam možda za ovog, malo da ga podržim i onda se desi da se ne desi rezultat koji su ljudi očekivali. Pa sad kao, onda svi govore glasajte zaista za onaj koji vam se dopada. Ali kakve su reakcije do sada? To me interesuje. Odlične. Super su reakcije, ja prosto... Više nego što ste mislili i očekivali. Pa nisam baš toliko očekivao, zato što nekako dok radite pesmu, onda ste... U tom speedu oko pesme radite, ne razmišljate šta će biti reakcija. Ali mi stvarno nismo razmišljali o reakcijama, da se nekome dodvorimo. Hteli smo da prvo mi budemo zadovoljni, a da opet nekako, ipak se pesme rade za publiku, ne rade se samo za nas, da moramo da zadovoljimo i ostale kriterijume. Ali sad kad su krenule na YouTube-u i na raznim mrežama te reakcije, to je stvarno... Sanja, htjela sam i da vas pitam, pošto se često u medijima provlači ta priča da li je Eurovizija takmičenje kako je bilo nekada, koliko se promenilo, kakvi su sada i učesnici, ali i same pesme. Da li ste vi negde i razmišljali u tom pravcu šta će publika u Evropi želeti da čuje i na koji način, pa reći ćemo da se malo dodvorimo i tom evropskom tržištu? Pa jesmo, razmišljali smo, kako da ne. Ako smo već ušli u to kolo, ima da igramo. Tako da, čini mi se da ono što je najvažnije, da mi ne možemo da odemo sa pesmom koja nema bar malo prizvuka i primese Srbije i Balkana. Znači, mi moramo da odemo tamo, a da se zna bar malkice odakle smo došli. Koga predstavljate, naravno. Tako je. A opet ne može da bude samo etno pesma, nego mora da bude i moderna. Pa eto, mi smo pokušali i mislim da smo dosta u tome uspeli da napravimo baš takvu pesmu. Opet, kažem, divna je privilegija imati takve pevače u grupi kao što su Danica, kao što je Nevena, kao što je Mladen. Njih dve koje zaista savršeno pevaju etno i Mladen koji je pop rock, a on voli da kaže i soul pevač. Pa jeste. Tako da ima odličnog pevanja i u jednom i u drugom karakteru. Je li imate obe varijante i na srpskom i na engleskom? Ne. Samo na srpskom. I mislim da ćemo stalno tu pesmu pevati na srpsku. Pa ja vas pripremila već kao da idete. Ali ako odemo, bit će na srpskom. U stvari, pošto je konkurencija jaka, ja stalno govorim čast je pobediti. Jeste, da. Zaista ove godine imamo priliku nešto malo drugačije da slušamo i da gledamo. Međutim, kada govorimo o Balkanici, ja sam negdje na samom startu rekla da ste vi nastupali na skoro svim kontinentima. Htela sam i da vas pitam, publika, koliko je važno da ono što kaže publika bude između ostalog i jedino relevantno i važno kada govorimo o autorskom radu? I da li ste vi kao i kompozitor imali u tom smislu razmišljenja kada govorimo o pesmi za prvo Beoviziju? Sigurno da je tako, zato što, odnosno, sigurno da smo razmišljali, jer na kraju krajeva, kao što sam malo pre rekao, mi radimo muziku za publiku. Polazimo od sebe, ali krajnji konzument te naše muzike je publika i o tome mora da se vodi računa. Sad ima različite publike, jedna voli ovo, druga voli rock and roll. Nekako, čini mi se da cela naša priča je za sada potpuno uspela i da smo sve uradili ono što smo hteli i mi smo prezadovoljni, bili smo i u Skoplju, radili smo postprodukciju i pevanje. To ćemo vidjeti, da, na kraju razgovora. Ste bili u Portugaliji? Kakva je publika možda tamo? Ja nisam bio u Portugaliji, osim privatno. Reći ću vam kad se vratimo. Ja samo znam da su vina super i jeftina i skupa su super, a ono što je najlepše, što ima toliko tih morskih plodova da prosto
ceo dan bih mogao da ide. Znači, nama se baš ide po gastronomiji. Mi ćemo u svakom slučaju ići. Da. Bar zbog Portugalije. Tatjana, ste vi generalno neko ko je pratio Euroviziju svih ovih godina? Pa sad ne mogu da kažem da sam potpuno pratila, ali ja nekako sve te... Jel volite taj festival? Pa ja volim da gledam takmičenja, da gledam festivale i pratim neke svetske festivale, pored svih svojih obaveza i profesija, ali nekako mi je to više psihološki fenomen. Videti šta se dešava zapravo, kako publika reaguje, na šta reaguje, koje su to melodije, šta to prolazi, zašto se menjaju ti trendovi, na koji način uopšte dođe do promene trenda, to je negde moj fokus istraživanja. Planiram da radim ozbiljne radove, da napišem na tu temu prvom prilikom, samo kad pozavršavam sad sve svoje edukacije trenutne. Ali baš meni u okviru muzikoterapije, koja mi je negde fokus i cilj, ja mislim da pratim pa jedan dobar deo svih svetskih festivala, baš trenutno recimo u poslednjih 3-4 godine. Jesi dugo bavite etno muzikom? Koliko ima festivala te iste muzike? Ima dosta. Mislim, ja se bavim više ambijentalnom muzikom ili world muzikom, kako bi se to reklo. Dakle, kombinacija i etno i nekog čak i malo modernijeg zvuka i pop zvuka. Mislim, ovo mi je prvi put da smo ukombinovali sa baš izuzetno modernim zvukom, tehno zvukom, nešto što je toliko bilo negde staro i iskonsko. Nema više nazad. Da, to je to. Ali su potpuno melodije u pesmi etno, ali nekako ceo Balkan je etno, nije samo srpski etno, nego je Balkanika. Da, Balkanika, pravo Balkanika. Znate šta se uvek spominje kada se govori o Beoviziji, Euroviziji, to je scenski nastup? Da ste razmišljali nešto na tu temu? Jesmo. Šta kažete, Sanja? Biće lepo. Biće lepo i očekujte neočekivano. Pa da, upravo lepo ste rekli. To sam hteo da kažem, da sad pričati šta ćemo mi da pravimo spektakla. Ne, nema spektakla. Sve mora da bude sa merom. I prema pesmu. Da nam je pesma od početka do kraja šizenje, što kažu. Nešto bi drugo radilo. Onda bi skakali iz plafona, da. Da je balada, bila bi jedna stvar. Ali ovo je sada kombinacija sporog pa brzog dela. Tako da... Smišljamo. Ja mislim da bi Evropa čula nešto totalno drugačije. Pa znate kako, evo ovako, sam početak koji peva Danica Krstić, ja mislim da tih, mi smo namerno malo i produžili taj uvod, zato što ona, svi će čuti to, ja potrebno da nju hvalim. Dobro, Danica je bila na Euroviziji, ali se pripremala za Euroviziju. Ali je pevala jednu pop pesmu. Ovo je nešto što je njen teren i što je ona carica. Iako je klinka 22 godine ima, ali mislim da je potpuno onako, kako bih rekao, izdvojena na neki poseban način u tom etno žanru i ona kad peva, ta duša i ta energija. Evo je. Evo, da, upravo. Ništa, onda samo da kažemo našim gledalcima da glasaju za broj 6. Tako je. Jel' tako? I 22. februara uživo će, pretpostavljamo, biti na RTS-u. Da, i to mogu da glasaju 20 puta s jednog telefona. Nema ni više. Ponajako će da uzme teške parice. Sanja, ja se nadam da ćemo se ponovo družiti ovde. Sigurno. I da će doći članovi vaše grupe. Nego šta. I da ćemo sa njima razgovarati o njihovim utiscima i njihovim očekivanjima. Sada vam mnogo hvala što ste vi kao Prešićemo frontmeni došli danas i predstavili pesme. Evo, ekskluzivno puštamo ovaj snimak na Grand Televiziji. Nadam se da će ova prva vaša zajednička saradnja biti totalno srećena i da će to tići zajedno. I prvi put ovaj spot kod vas. Prvi put. Nigde nije pušten. Dalje ćemo doneti sreću. Ekskluziva na Grand Televiziji. Pa noće smo ga uradili. Hvala mnogo, Sanja. Hvala što ste bili kod nas. Svet je naš i vreme prestaje da žuri kad si sa mnom.